Ćao svima, ja sam Une i vi gledate Una Show. Kao što znate, već je skoro Božić i Nova godina i zato je vreme da se otvara advent kalendar koji je, pogledajte na šta, na Harry Pottera. Evo ovakav na kalendar. Ja sam, ne znam kako sam srećna zbog njega, je to je nešto, ne znam, najbolje ja mislim. Prvo naravno treba da se otvori. Znači, zaboravila sam da kažem da je ovo Funko Pop. A prošle godine je bilo Lego. I da je ovo prvi put Funko Pop. Inače, za Božić često dobijem Funko Pop. Prošle godine sam svijetla da je ovo poklon. I sada otvorimo. Evo, ovako on izgleda. I sad ćemo da ga otvorimo. Da ćemo da se otvara. Da, dobro. Sa ove. Pogledajte samo, vidite kako je zatvoren. Wow. I otvaramo. I najveće sam vrlo da vam ispričam zašto je sada 19. A ja otvaram sve. I zašto nisam odpočela kao prvog, zašto je kasno stigao. Znači, prvo smo naručili na nekom srpskom sajtu i tez nekoliko dana je došla poruka da ovoga u stvari nema. I onda je moja mama probala da nađe na nekom drugom sajtu, isto već nije bilo. I onda je morala da nauči preko Amerike. I zato je došlo toliko kasno, ali mama, meni to ništa ne smeta. Znači, ovaj kalendar već je od prošle godine, tako da može biti teško da se negde nađe. I otvaramo, inače sad mogu da otvorim bukvalno bilo koji, bez reda, ali prvo ćemo otvoriti prvi. Htela sam pažljivo da ga otvorim. Evo ga. Maka se samo da uzmem. Šta je ovo? I otvaramo. Zatvori oči. Paš da ugrajam figuricu. Ja sam stvore oči, inače. Da vidimo. Da pipaj šta je to. Vi vidite. I Harry. Harry Potter sa mačom. Evo ovakav. Čekaj, da fokusiram što neće. I to je bilo u prvom. Da ne mogu, otvoramo drugi. I sad će možda znam ko je, ali nisam sigurna. I ko je? Možda Hermiona. Sa perom. Jeste. Nije sa perom, već ovakva. Iz prvog dela meni se čini da kada je bio Božić, da je ona bila ovome. Evo, sada imamo dve figurice. Sad ne znam da li da otvorim po redu ili da otvorim neki drugi, na primjer. Zašto su sad sve jedno. Mislim da mogu da otvorim ipak 19. Da sad znam šta bi trebalo ja u stvari danas da otvorim. Dobro. A naravno 24. ću ostaviti za kraj. I da vidimo šta sam inače danas trebala samo da otvorim. I to je... I to je Draco Malfoy. I sada možemo da otvorimo treću figuricu. Ovo je nešto malo. Dobri.
Crookshanks. Samo sam nešto malo, baš pogledajte kako je malo nešto. Soba. Možda. Evo. Da, to je soba. Meni se čini da je to Ronova soba. Evo ovakva. Pogledajte koliko je slatka. Koliko je mala. Idemo dalje sad koju da otvorim. Sad ću sorry moći da izaberem. 9. Devet mjeseci nešto veće ili ne? Ne. O, to je... Hi. Opet Harry. Vidite? Ovo je sa mačem, a ovo je sa čarobnim štapićem. I dalje možemo 4, da vidimo šta je unutra. I to je, jela, kako se zove? Gilder. Da, Lockhart, da. Ja jedan pamtim kako je imao bele zupe i kako je bio neki tamo kao prelepi, kao najbolji, pamet. Kako je on sebe opisivao. A u stvari to ništa nije bio. Dalje, 5. Znači, zaboravio sam da kažem, pogledajte koliko lep crtaž je ovdje. Ovo je mjesečni, sad ne razumijem da li je to... Diagon Leia. Diagon Leia, da, trebalo bi biti Diagon Leia. Ili... Ovaj... Ili Hogsmeade. Da. Nije baš jasno šta je. Uh-huh. Zašto Hogsmeade kao sasira se sa zimom, a i liči na drugu, tako da nije baš jasno. Ovi izlog je liči na Diagon Leia. Da. Dalje. Kako sam ga ja otvorila. Evo. Sve da li vidite šta je? Da. Malfoy! Ali ovaj put je u kvidičkoj opremi Slytherin. Sve bi ga na ovog svijetu. Evo ovakav je. Dalje otvaramo 6. Šta je ovdje? Me se čini da je nešto veće ili mi se čini, ne znam. I... Pogledajte samo kako dobro izgleda. I to je... Ovo je Rita Skeeter. Animagus. Ovako je to pogledajte. Ovo je zadnje... Evo ovi dva, kako su... Čekaj, ona ne ima to pero svoje ili ne? Šta je nju ruku? Da, to je pero. Ovako zeleno. Kako ima na ovo? Samo pišu, kako mu se zove? Samo pišu će je pero. Idemo dalje, da ne bude sve po red, možemo sad otvorimo 6. pa 12. Pa otvori ne 6. Pa da. Aha. Jo, tako ga sam ga otvorila. Ups. I... Šta je ovdje? Mislim da možda znam šta je. Kako? Možda je Hermiona Granger sa perom, ali nisam sigurna da vidim, dala sam i pravu i kako sam ga je otvorila. I... Nisam bila u pravu. Znači što je to? Zmaj. Mesečni da je to... Da, to je zmaj s kojim se borio Harry u turniru tri čarobnjaka. Tri čarobnjačke. Da. Samo pogledajte kako dobro izgleda. Ja sam pomislila da je Hermiona zato što kao sa perom, jer ovako ja sam mislila da je ovo pera, u stvari krila. Pogledajte samo kako je lep. Što dalje otvaram, sve su interesantnije figurice.
Dalje možemo da otvorimo broj 8. Evo. Interesantno šta će biti ovde. Ovde je možda Hermiona Granger. Nadam se sam ovaj put u pravu. I opet nisam. I to je... Iza na njegovoj glavi bio Voldemort. Profesor odbrane od mračnih veština Quirinus Quirrell. Dalje možemo da otvorimo sedmi. I ovo je Ron. Ne, nije Ron. Ne, to je Fred ili George. Ne znam samo ko. Idemo dalje, ovo je bio Fred ili George, a sad ćemo možda otvorimo 11. Meni bi... Oj, alo, što sam rada. Meni je malo čudno što još uvijek nije bilo Dumbledore. Tako da vidimo da li će uopšte da bude, jer interesantno nam je baš. I ovo je... Fred ili George. Ovo je Molly Weasley. Ili vam majka Rona. I Fred ili George. Da, i Ginny. I starijeg brata. Evo. Ovako izgleda. I bude samo kako lijepo iz ova haljina. I štapić. I kosa. Weasleyevi neka budu pored. Dalje možemo 10. I ovo je Bellatrice Lestrange. Pogledajte samo kako ima kosu. Evo ovako izgleda. Treba samo da nešto vidim. A, ne vidim se na ruci znak. Uglim. Dalje možemo da otvorimo 15. Wow. Ovo je iz banke Gringotts, jedan od ovih, kako se kaže, goblina, da. Vidite kako ima pero i knjigu. Zubi. Zubi. Bore, a kakve obrve. Evo ovako izgleda. Baš interesantno. Ima dalje i možemo da otvorimo 15 po 17. Evo ovdje. Sada ću ja prvo da pogledam ko je ovo, a vi u sebi kažite šta vi mislite i da vidimo da li će biti tačno. Opet Lockhart. Opet. Da. Bude, isti su samo drugačije odeća. Malo čudno, ali dobro. Idemo dalje. Dalje možemo 13. Sada sam sve neparne brojeva otvaram. A ovdje je Lucius Malfoy. Otac Draco Malfoya. I kao uvijek sa svojim štapom gdje je ova glava zmije. Ne znam da li se vidi. Evo sad ovako na kod stane da se vidi. Evo vidite, ovo je glava od zmije. Sad... Zeleni ovakvim okom, baš lijepo izgleda. Žao što ne možete da baš vidite sve detaljno. Ali stvarno jako je lijepo i interesantno. Idemo dalje. Šta dalje da otvori? Može broj... 14. I 14 je Fred ili George. Evo još jedan Fred ili George. I sada vi nazovite, ako znate, kažete ko je Fred, ko je George.
Ovo je ili Fred ili George i ovo je isto Fred ili George. Imaju uši. Da. Evo ovako izgleda. Ju, isto. I vi izgledajte svi ovdje. To jest nisu još svi. Odbramo dalje. Ja je malo čudno što još uvijek nije bilo Rona Weasleya. Ja sam mislila da će biti jedan iz prvih. I imamo ko je ovdje. Ron. Ne. Harry. Harry. Opet. Sada je Harry u kvidičkom kostimu za Gryffindor. Sada imamo i Harrya i Malfoya. I on drži snitch u rupci, a u ovoj metlu. Već tri Harrya. Evo ovako izgledaju. I idemo dalje. Dalje otvaramo broj 18. I ovdje je... Ginny. Sada ne znam da li je Ginny ili je možda od Harry Pottera majka. Sada sam to rekao sam... Da, zato što kao kad je bilo u detinjstvu sa Snape-om se družila, ko je gledao film zna. I... A možda i Ginny. Ne znam ko iz njih. Šta ima? Kod lični? Da. Sada ne znam ko je. Ali bit će ovdje. Ima dalje. Otvorit ćemo 20. To što sam, ovo sam trebala sutra da otvorim. Šta sam trebala sutra da dobijem. I to je... Konačno Dumbledore. Oh. Samo pogledajte koliko lijepo ova figurica izgleda. Wow. I kako je sve detaljno, i rukavi, i kapa. Predobro. I idemo dalje. Dalje možemo broj 22. I 22, ja mislim da je ovo Ron. Evo ovako izgleda Ron i u ruci ima poklon od Molly Weasley za Harrya. To je bio džemper koji je će obući i Ron. Stavit ću ga ovdje i dalje 21. Jedan je Rubius Hagrid. On je i najveća figurica. I ima neku supu. I ima ovdje neku supu. I samo vidite kako izgleda malo pored njega. Iako da vidimo da li je baš toliko veći. Bude samo koliko je veći od obične figurice. Ima dalje i ostali su još samo dva. I otvorimo 23. I vidimo šta se ovdje nalazi i... I evo je Hermiona Granger sa perom. Sve ću se vratiti. I pogledajte, imam isto ovakvu veliku koju sam prošle godine dobila za Božić. Evo ovako. I još sam htjela da pokažem. Imam i Harrya. Imam i Rona, ali samo drugu figuricu. Ne sa poklonom, već sa čarobnim štapićem koji je bio tada polovljen. I zadnji. Otvaramo. Šta li je tamo? Ne bijem za Snape. Evo. I nisi bilo upravo. Opet Harry. Iz prve knjige me se čini kada je polomio... Da, iz prve knjige kada je polomio načare.
I sa sobom drži... Šta drži, ne mogu da razumem? Poklone. Ovako, izgleda imamo 4 Harija. I evo sve figurice koje sam dobila. Nadam se da vam se svidio ovaj video, stavite lajkove, pratite moj kanal i čao svima!